Još pre 3 godine, kada je bila aktualna situacija oko afričke kuge na kružnom putu, znači ja sam bio protiv depopulacije svinja u tim selima i angažao sam se da se poveća nivo biosigurnosnih mera, znači dezinfekcija, mnogo bolji objekti da budu u kojima se čuju svinje, znači makar neke kontrole ili uz pomoć veterinara, znači da li treba, da li mogu, da li imaju uslove da čuvaju, ako nemaju uslove, nema da čuvaju. Jer ako nemaju uslove, znači oni su potencijalni izvor za afričku kugu svinje. Znači na prvo mesto dezinfekcija, znači ne dozvoliti pristup ljudima u objektu, znači što manje šetnje u tim objektima, znači tako, znači biosigurnosne mere, znači treba da budu na mnogo većem stupnju nego što je trenutno. Mnogo više slučajeva da se afrička kuga pojavljuje u selima sa manjim brojem svinja gde su biosigurnosne mere na niskom nivou nego na farmama. Znači, jedini bio izuzetak halo na farmama gde postoji dezinfekcione barijere i gde se mnogo više ulaže u biosigurnosne mere, znači u tim slučajima jako mnogo teže da izbije zaraza za razliku u ovim selima gde pogotovo se čuvaju svinje na otvorenom i takvi slučaje, mada po zakonu je to zabranjeno, znači ne bi smele svinje da se čuvaju na otvorenom, znači moraju da budu u zatvorenom prostoru da bi se sprečio bilo kakav kontakt sa divim svinjima. Imamo sela gde svinje dolaze u kontakt sa divim svinjama i to je jedan izvor za infekciju afričke kuge svinja. I moram da vas pitam, još ovo, u Pirotu je situacija mirna. Za sada nije bilo slučajeva, poslednji je pred 2 meseca zabeležen u Babušnici, je li tako? Da, u junu, mislim da je jedan bio slučaj u junu, znači narko divljih svinja.